Sad sam došla. Dobro jutro. Bože me, sad čekaj, znači pola jedan je ljudi. Sad sam ustala. E, meni je inače telefon zvonio jutros u 7.15. Ja sam to čula. Znači, meni je srce stalo, jer ja svakako kad god mi telefon zazvoni u ta doba, misliš ja da je nešto, da. Nešto se desilo, razumiš? Ja vidim neko iz Bosne, neki bosanski broj. Ali tipa samo je 3 puta zvonio i... Ne, ja sam ga čula i ja pogledam na sat i kao, ha, zašto bi navila sat ovako rano kad znam da imaš u 10? Normalno. Znači, ja sam, meni je srce stalo i ono kao, ja taman ono da uhvatim i prekinem. 2-3 puta je samo zvonio. Bože, zašto? Znači, presjekla sam se. Eto, tako nam je počeo dan, koga zanima. To vidite, ja gledam. To sam ja donijela. Pa okej. Okay. Ja pokušavam da gledam I got a Brazilian butt lift in Mexico. A, je li to naš plan? Je li to nešto što... Pa, da se preselimo u Meksiko, da. A, about the food! Ovo je tvoje. Moju. Thank you, mother. Welcome. Danas je jako težak dan. Ne znam da možete da vidite, ali zubi mi krvare. Stavila sam novu protezu, dakle ovo je 5. po redu i ovo mi je najveća promjena se vidi na ovoj protezi. I znači kako sam stavila, tako su mi samo onako se zubi, bukvalno kao da su se spojili i strašno mi počelo mi krvari, ali dobro, sad ću to da očistim. Biće veselo i sad već... Na prvu kad sam stavila, malo sam šuškala prvi dan, onda drugu, treću, četvrtu nisam i evo sad na ovoj osjećam da malo šuškam, ali to naviknem se ja posle dan, ba nije to sad strašno, ali eto, update za protezu. We are ready! Outfit mi je skoro isti kao sinoć jer ne idemo nigde i moja inspiracija je na nuli. Ti imaš jaknu? Ne. Što nisi? Jer... Ok, idemo da završimo neke stvari, posljednje pripreme za rođendan. Kad bi bile posljednje? prve na listi, da se bolje izrazimo. Došli smo u tržni centar da kupimo baterije za pištolj za pare. Naručila je gospođa još jedan, da imamo 2. I treba da nađemo neki copy center da ištampamo pare sa Lejlinim likom. Zara? Evo nas u Zari. Čekamo da mi novi dan u Starbucksu, novo ime. Kako si rekla da se zovem? Marta. A ona je naravno Lejla i to je još spelovala da ju dobišu dobro. Strašno. Ako se pitate kako izgleda jedan dan u mom životu, dakle, u Kuriru izađe naslov šokirala celu Srbiju, ima muža i on će da me vuklja kroz život. Ono što je Zorana izjavila, ajmo. Sam toliko jaka jer mislim da bi mnogo lakše bilo u životu da sam popunila svoj repić i da sam u 20 godina rekla dobro, ajde ja sada se udam. Pa prosto, okej, okay, nemam tatu, ali ću da imam muža i on će da me vuče kroz život. Ja znam da muž treba da te vuče kroz život, ali ne znam da... Znači, oni meni iseku pola moje rečenice, izvrnu ali ću da se udam u... Ne, ali ću da imam muža u imam muža i naprave naslov
Naravno da Zoranu ljudi još malo pljuju, pošto su me malo pljuvali ove godine, za sve naslove koje su oni stavili, a koji nisu imali veze sa mozgom. Tako da, ako se pitate kako izgleda jedan regularan dan u mom životu, eto tako. Pakao. Idemo na dva eventa. Da. I posle da pušimo šišu, zato imamo patike, odnosno Lejla ima patike i bomber jaknu, ja sam već u ravnom, ja u štiklama... Forever. Nikada. Tako da... Živojinović, ja stavila ovaj Tesla truck. Gospođa je našla jaknu. Hello, hello! Od eventa do eventa. Bili smo na Armaniju. Da. Da idemo sad. Sada idemo Buharer, da vidimo šta neke nove novitete kod Rolexa. Naprimer. Naprimer, radi ima i šta ima god. Ima nam treba novi sat, tako da... Meni ne. Meni da. Meni samo treba Big Mac meni trenutno, ali to je jedna druga stvar. On je šesti noćas. Dobro. Ali... I vidite, moj lijepi Cirih. Vela mi ideja. Ne može, jare i pare. E! Yes! I'm singing in the rain. I'm singing in the rain. It's a bad idea. It's a bad idea. Yeah. Yeah, you're probably gonna find it. We find it, then he's going to use it. Atso. Što Zorana voli najviše na svijetu? Cheese, raclette. And we are going home. Smrzlo. Stvarno je prehladno. Išli smo malo pušimo šišu. Tako je hladno, znači... Jedanest. I direktnom linijom doći po mene, budi moj, da drugi ne bi virao kad bi se kraj mene smirio. Do you wanna say goodnight? Ja pustim, I mean the best mood ever.